Firma NL Elektro sa sedištem u Beogradu u Srbiji radi već 11 godina. Zapošljava radnike elektrostruke, isključivo elektrostruke, znači električari, elektromonteri, elektroinstalateri. Zapošljeni radnici uglavnom se zapošljavaju na prostoru Republike Nemačke, ali ima deo radnika koji se zapošljava i u Srbiji. Na prostoru Republike Nemačke zapošljavamo radnike u većini gradova, tamo gde uspemo da otvorimo gradilište, tamo i zapošljavamo radnike. Radnicima obezbeđeno bukvalno sve, znači i smešta, i prevoz, i zdravstveno i socijalno osiguranje. Pre polaska potpisuju ugovor o radu, dobiju radnu vizu, boravišnu vizu, apsolutno su u svakom smislu zbrinuti. Danas na sajmu u Pirotu koliko imate slobodnih radnih mesta i koliko radnika očekujete da naše, se naše potrebe za radnicima su velike, mi smo jako, jako velika firma, naše potrebe za radnicima su velike, ali imamo i jako visok kriterijum pri izboru radne snage. Znači, radna snaga mora da bude stručna, kvalifikovana, osposobljena. Za one koji to nisu, a imaju diplomu elektrostruke, mi organizujemo i obuku za te radnike u našim edukativnim centrima. Imamo dva edukativna centra, jedan se nalazi u Kraljevu, jedan se nalazi u Loznici. Obuka traje 3 meseca. Za vreme obuke svim tim našim budućim kandidatima obezbeđeno je apsolutno sve. Smeštaj, ishrana, teoretska nastava, praktična nastava, kurs nemačkog jezika, apsolutno sve. I recite mi na kraju, jeste li prvi put na sajmu u Pirotu? Ne, redovno posećujemo sve sajme u Srbiji, i tako i ovaj pirotski, i prolećni, i jesenji, i to radimo konstantno. Obilazimo takođe i vašu tehničku školu, i imamo i sa njima dobru saradnju, tako da i odatle crpimo ovaj kandidate, to nam je neka dobra materijalna baza da u perspektivi imamo određeni broj kandidata i odatle.